Dobar dan, slušate emisiju Gnev Srbije, ja sam Milan Milenković i... Majice si lep. O tebe sam lepši i kad plačem. Nemoj da lažem. Da svakako neće doći do povećanja poreza, neće doći do smanjivanja plata. I da si ti muzič. I 200.000 novih radnih mesta. Puštaj neku muziku, neko nam upada u program. De baš ovo nađe? Pogaziću obećanja. Ko laže, taj krade. Bože, Bože, kuda ide ova zemlja? Mi ne idemo nikud i ne radimo ništa. Pa šta smo mi onda? Mi smo jedna velika hipnotisana gomila. Ne, bravar je bio bolji. Ajde, počinji više emisiju, ti bi ovako mogao da ulazka u Evropsku uniju. A to će biti, da? Da, naša vlast mora da ispuni gomilu uslova. Oni samo moraju da ispune one uslove koje im ja propišem. Lako je tebi, Vojvodo, ti imaš tri obroka dnevno. Neko ajde poručimo nešto Evropskoj uniji, pa da počinjemo. Zašto me vređaš, draga, kad si i domo? To je to, poštovani slušalci. Dobar dan! Ovo je što se dere dobar dan svaki put kad počinje emisija. Dobar dan, ja sam Milan Milenković, slušate novo izdanje emisije Gnev Srbije. Danas je utorak, za slučaj da mislite da ovo repriza nije repriza, danas je utorak, ako se ne varam, 18. je avgust. Kako ovi mašu rukama iza tebe, Aleksandra, sve mislim imaš četiri ruke, samo vidim ruke izlaze ovom višnu šiva, zna? sa mnom je naravno tonska snimačica Aleksandra Arsović, šampion na mikseti. Kako bi rekao, ono što je Stefan Milenković na violini, to je ona na mikseti u svetskim razmerama. I pobednik, višestruki pobednik takmičenja u tlačenju miksete. O čemu ćemo danas pričati? Videli ste juče, za početak, ne mislim da su ovim umaran celu emisiju daleko od toga, nego prosto hoću da neke stvari raščistimo definitivno, jer se bojim da će ostati neraščišćene. Dobijemo stalno poruke, pratim to po Facebooku, te snaga naroda, uzurpator, te o, te ono, da budemo načisto. Mi smo ovakvi kakvi smo. Dakle, mislim na redakciju, na sve ove ljude koji su ovde angažovani, bez para, bez koristi ikakve, bez ičega. Ovi ljudi koji su ovde angažovani se obslužuju da su Vučićevi plaćenici. Ja imam drugačije mišljenje na to. Dakle, ja znam da mi nismo Vučićevi plaćenici, jer prilično smo onako... izgledamo kao da nas plaća Gandhi, a ne Vučić, tako nekako izgledamo, da uopšte mi ne izgleda, svi smo tako malo odrpani i grebemo se za cigare jedni od drugih, pretpostavljam da oni koji Vučić plaća ne žive baš tako loše. S druge strane, o tome ko je Vučićev plaćenik i ko dobija pare iz kojih fondova, o tome ćemo razgovarati još ovih dana, pa ćemo razobličiti tu priču. Dalje, predstava da je Radio Snaga Naroda sada na bilo čijoj strani, u nekom potencijalnom sukobu u Dverima, je takođe plasirana, jer to je srpska potreba da se stalno svrstavamo uz nekoga. Što je budalaština. Mi nemamo potrebu se svrstavamo ni uz koga u ovom trenutku, prosto ne vidim čemu bi to poslužilo. Pogotovo što se radi o nečemu što je unutar jedne političke grupacije u kojoj ni Dragana, ni ja, koliko znam, ni Arsa, pa mislim ni Dijana, nikada formalno nismo bili. Ja nikad nisam bio saborac, za ostale duše nisam ih ni pitao, ali evo, ni Dijana nije bila. Dakle, nemamo nikakvu potrebu da se svrstavamo uz bilo koga. To svakako nećemo raditi, ali kada se radi o onome što se izdešavalo ovih dana, pošto juče nismo čuli ništa, nikakve komentare nismo videli, bar nikakve odgovore nismo videli na ona pitanja koja smo otvorili, danas ćemo ih i postaviti, onako kako stoje. Da bi pokazala koliko je privržena idealima slobode, patriotizma i sličnih stvari, novo neformirana stranka SDP koju vodi Boško Obradović, izvršila je preotimanje streamova našeg radija, kao što znate, bez ikakvog prethodnog razgovora. Bez jedne jedine reči.
Srećom, internet je takav da ova vrsta zabrana ne može dugo da se održi. Tako da je reakcija, redakcija vrlo brzo našla rešenje. I evo, ponovo smo sa vama, sada emitujemo kao i ranije. Malo nas je zabrinula ova kriptokomunistička svest koja se pojavila, koja misli da može da kontroliše i zabranjuje medije, nezavisne, slobodne, samofinansirajuće, kakve god. Ne treba nam tako nešto i prosto nekako smo mislili da je to vreme prošlo. Kad ono, evo ga ovde. Ovde nema poslušnih, uveram vas da u ovoj redakciji nema poslušnih. Nema mirnih i poslušnih, ali ni naivnih novinara, niko od nas nije baš paso travu da ne vidi šta se dešava. Pa smo dužni ne zbog sebe, već zbog slušalaca javnosti da postavimo izvesna pitanja o ovoj novo neformiranoj stranci. Ko je taj junačina koja je preuzela streamove? Evo, pitam vas, ko je taj poimenično? Ko je taj koji je izvršilac rada? Mi, eto, želimo da znamo ime i prezime čovjeka koji je preoteo streamove. I da li se sam odvažio na ovaj pravoslavno-patriotsko-bratski korak ili je gasiran od nekog iznad sebe? Pa se birajući između plate i slobode opredelio za platu. Što je ljudski, a kao što svakom pravoslavcu i patrioti pristoji, ko bi mu zamerio. Međutim, ukoliko ne dobijemo ime ovog slobodoumnog čovjeka koji je to uradio, smatrat ćemo da je on samo čovjek na povodcu. Čovjek koji nije sam odlučivo i da je radio po nalogu nekog iznad sebe, pa ćemo onda proširiti pitanje po čijoj direktivi na lice preotelo streamove, koje inače neko drugi plaća, odnosno mi. Ukoliko ni to ne budemo saznali i ukoliko ništa se ne dogoni, niko ne preuzme odgovornost za napad na ovoj mediji, smatrat ćemo odgovornim lično Boška Obradovića od Milošte zvanog voždu u srpskom narodu. Smatrat ćemo da je on lično odgovoran za ovo. Jer ako on prikriva onoga ko je to uradio, nemamo koga dalje. Neće nas mrzeti, naravno, da pitamo postoji li nalog iznad naloga, odnosno da li SDP-o radi po svojoj ćudi ili je daljinski upravljač u nečijim drugim rukama izvan SPD-a. Van toga se vrlo teško može razumeti zašto SPD uopšte napada jednom opozicionom mediji. Dakle, jedna opoziciona grupacija napada opozicioni mediji. Gušenje medija je bar do sada krasilo ovo evrofundamentalističku struju u srpskoj politici i mi se bojimo da u krajnjoj liniji tragovi na tu stranu vode. Da li neko ima neki aranžman, o tome ćemo drugi put. I konačno, jedno važno pitanje koje zapravo nije čak ni konačno, ali ako se SDP dočepa neke mrvice vlasti, što svakom ko ima aranžman u Srbiji može da se desi, SPD, pa tako i kažem, šta sam rekao, SDP? Ne, evo mi ništa sa Ljajićem, mi govorimo o SPD, Boško Obradović, ništa, kakav Ljajić, kakvi bakrači. O čemu se radi? Kako da verujemo da neko ko danas, kad je u dubokoj opoziciji, guši medije, kako da mu verujemo da sutra, ako se dočepa neke mrvice vlasti, neće raditi još gore? To je prosto, eto, vrlo neobično. I na kraju, misli li SPD da će se ova papazjanija razrešiti ćutanjem i nekim bajatim frazama o dobrim bratskim odnosima, međuljudskim odnosima i tako dalje. Ako drže do međuljudskih odnosa, što su otimali streamove bez jedne reči? E, tek kad mi nismo klekli pred demonstracijom neke moći, setili su se bratskog dijaloga. Mi smo se naslušali i pre napada na snagu naroda fraza o čovjekoljublju, sabornosti, bratstvu, ljubavi prema bližnjem i svega toga. Naslušali smo se slatko, pa smo doživeli što smo doživeli. Mi smo prilično sigurni da SPD neće odgovoriti na ova pitanja, ali da će odgovoriti na neka druga pitanja koja nisu ni postavljena. I to sam prilično siguran, da će sad krenuti ko je čiji plaćenik, jer samo će se o tome. To je jedini način da se cijela ova papazjanija maskira. I ali mi ćemo, ako se to dogodi, otvoriti novi krug pitanja, a ta pitanja neće biti naivna kao ova i mogu da dovedu dotle da će SPD morati da potraži cenzus ne na kutiji kao što se traži, nego kao što svim ambicioznim mladim političarima pristoji po kanabetima u vladi, ambasadama i tako dalje. Mislim, neka se dobro zamisle, hoćemo da čujemo ko je taj ko je prekinuo streamove i po čijem nalogu.
Eto, to nas interesuje i to ćemo raširiti ova pitanja i po društvenim mrežama i sve to jednostavno dosta smo propatili ovih dana. Nešto Dijana kaže, izvini. Kome... ja je kupsuje me nešto. Dobro, sve ok. Nije ništa strašno. Tamo posla. Eto, to je jedan krug pitanja koje smo rešili i postavljamo. Kaže, Mićo, pozdrav po 10. put, samo da proverim Skype. Mićo, ako treba svaki dan, tu smo. Brana kaže, kad Al-Qaida digne neki u vazduh, kaže, mi smo Al-Qaida, ajmo, ko je oteo streamove? Da li ste toliko sigurni da SPD ima veze sa gašenjem i preuzimanjem streamova, pita Branko. Branko, ne da smo sigurni, nego nemaš pojma. Milane, dalje od Boška i njegove SDP, vatajte SPD, vidiš sad, on piše SDP, ja čitam kao što je napisano, kao što je Vukarađić naučio. Vatajte veze za dijasporu, budite svoji nezavisni, radite dobro, Bogu hvala da nastavite i da vas niko ne uznemira. Pa znaš šta, možda neko i pije vodu za boravku. I možda neko sklon lakom opraštanju. Ja, nažalost, imam narav ko šiptar, pamtim 30 godina, ne mogu da zaboravim i da oprostim. Ako može, ako, ne branim. Ali ja, eto, tako sam sazdan da ne mogu ni da zaboravim ni da oprostim. Bravo, Milanče, kako za tebe, tako i za celu redakciju. Redackiju. Jesam dobro rekao, redakciju ili redackiju? Znam da ima nešto. Zoran kaže, hvala ljudi, slušamo. Rodoljub, deprimirani srpski rodoljub, pretpostavio sam da su oni problemi sa emitovanjem od pre nedelju dana bili u vezi sa podelama u Dverima. Žalosno, zaista žalosno. U ova teška vremena takve podele i trvenja. Ja sam se baš razočarao u Dveri, baš sam se primio na tu njihovu priču i na Dveri kao takve. Ispao sam kompletna budala. Ja sam lično mislio da je Vladan sa nekom svojom ekipom preuzeo streamove, ali eto ti ga ispade da je Obradović. Nema nam spasa kroz izborni proces i partije, mora ponovo puška da zapuca i da Srbi dožive još jedno veće stradanje. E, da mogu da bacim takav pogled u budućnost, sad bi otišao pravu kladionicu, ne bi ni sedeo ovde, kad bi imao dobar pogled u budućnost, ali džabe. Što se tiče ovoga, nisi ispao kompletan idiot, odnosno kompletna budala. Nemoj to prebacivati sebi. Dobar dan, ljudi, pozdrav svima, ili imate program danas, pita Darko. Imamo Darko upravo. Na sve što sam uspeo naći ide nešto o Lazaru, pa tako možete pošaljite neki link. Aha. Dobro, evo, šaljem ti link ovog trenutka. Bojan kaže ovde, Bojan ovde, ko je tamo? Ne znam, ali dobio si onoga koga si tražio. Možda je Skype pogrešan, ali si dobio koga si tražio. Da ponovim pitanje, da li je Glišić preuzeo radio? Glišić nije preuzeo radio, niti će preuzeo radio. Dok se mi nešto pitamo, ako se ne pitamo, ako mi izletimo odavde, onda može preuzme i Atila Bić Božiji, nemam pojma, mislim, ali dok smo mi ovde neće. Prošlo je vreme samostalnih, ili si s nama, ili si protiv, sa osmehom, kaže Boki. To je srpska posla veće to bila, Boki, nije to ništa novo. Kod nas ti to tako ide. A, nisi, odmah si protivnik. U Srbiji, onaj ko hoće da bude svoj, taj kao da svira violinu tiho između dva zvučnika od po 500 vati. Njega niko ne čuje, prosto oduvaju ga, oni zvučnici ga feniraju, a on svira onu violinicu, eto smo mi. Mi pričamo svoju priču, svaku misli da smo tuđi, u stvari ako nekome zaista i pripadamo, to su ovi slušalci. Vi ste oni koji održavaju ovaj radio i niko drugi. Kako da čujemo mi koji slušamo na Androidu? Eto jeste mali problem. To jeste mali... Ja radi aplikacija? Aha, u ovom trenutku nikako. E, u ovom trenutku nikako, a ja ću se pobrinuti da se do sutra ta situacija reši nekako. Mićo kaže, trenutak, pozdrav našim jedinim slobodnim nosiocima vesti još uvek u ovom slobodno mislećem narodu. Podela u Dverima u ovom momentu nekoliko meseci pred vanredne izbore na svim nivoima u Srbiji potvrđuje samo da je Vučićev režim shvatio koliko ste kao redakcija opasni u razotkrivanju svih namera i već preduzetnih radnji, a najveće smo razočarenje doživjeli mi koji smo Dveri gledali kao buduću slobodnu snagu koja će sprovoditi narodnu volju. Ali nakon prvog razočarenja osetio sam ogromno olakšanje jer sam te sad shvatio da smo dobili onaj pravi nezavisni slobodni radio baš kakav nam treba. Stoga samo napred, tvoje su reči vrlo lepe i hvala ti, druže. Milane, brate, blizu je SPD ili kako ga već zoveš, vrata su nam zajednička, samo se... zaderite, ako nisu gluvi javit će se, ne, više ne komuniciramo na taj način, ovo desi brate i to.
koje je registrovao ispred ostrožnosti Udruženje snaga naroda? Ko je pred ostrožnosti registrovao Katenu Mundi? Kako te to ne interesuje? Možda i to neko iz predostrožnosti uradio. Sve da bez veze. Naravno, ovde smisao ove priče je da smo mi nečiji plaćenici. Opet se vraćam na tu priču, mi nismo ničiji plaćenici. Ko zna mene, ko zna ove ljude iz redakcije, ko nas lično zna, vrlo dobro zna kako je ovde i ako je otišao negde gde žive plaćenici, može primeti razliku, dakle, od poda, nameštaja do svega drugog. Milanče, znači da aplikacija ne važi. U ovom trenutku ne. Branko kaže, nadam se da će se ova kriza razrešiti što pre, ako se razreši, možda je ovo pokazatelj puta kojim radio treba da ide. A to je insistiranje na slozi svih patriotskih opozicijnih snaga, ne samo unutar Dveri. Agresivno insistiranje, postavljanje nezgodnih pitanja svim opozicijnim liderima, zašto makar jednu zajedničku konferenciju ne naprave? Držite se. E, moj Branko, mi smo to hteli odavno. Pa ni konferenciju zajedničku smo mogli napraviti. Odavno smo mi to planirali. I meni ne pada na pamet da tražim od bilo, bar meni lično, sad kako će svako od nas uređuje svoju emisiju, pa neka vidi kako će. Dakle, mi nemamo čak ni u tom smislu neku uređivačku politiku kao drugi mediji, pa sad ja sednem i kažem, vidi ti moraš to, a oni meni kaže, ne, ti moraš to, do sad to nismo imali, valjda nećemo imati, ali u celoj ovoj priči se radi o ome. Ne pada mi na pamet da bilo koga zovem ja da se ujedinjuje. Oće, oće, neće, neće, nek sam gleda šta će. Ja da zovem nekoga, ne pada mi na pamet. Ako on ne osjeća potrebu, na kraju kraju ko sam ja? Odavde da to zove. A oni ako hoće, hoće, ako neće, ne moraju, nek svako traži svoj put. Bojan kaže, link za Android, ajde čestitam, kome treba, nek se javi da mu pošaljem, neko je postao link za Android. Ajde vidimo. VLC player za Android, pa se ubaci adresa u njega. Ja slušam Android na telefonu, zvuči da je teško, ali nije. VLC player se instalira na Android, pa se u njega ubaci ova sad adresa. Čestita meto rešenja. Nije bez veze pitanje na mestu, niste odgovorili na pitanje, ovo i dalje pritiska. Pogledaj APR, tamo imaš sva imena koja su upisana. Svi možete pogledati APR, da vam ja ne prepričavam ko je u udruženju, a ko je registruje iz predostrožnosti, to ćete videti, a zašto iz predostrožnosti, evo zbog ovoga što se desilo. I dobro je da smo to uradili iz predostrožnosti. A u tome smo i ja, i Dijana, i Dragana, i svi smo u tome. Dušan kaže, podrška Milane, interesantno je da je Obradović uzor Vučić, a mislio sam da je Patrijarh Pavle, nema izlaska na izbore, samo na ulici. Pa ne znam ja ko je njemu uzor. Stvarno ne znam. Ja nikada sa njim ružnu reč nisam imao. Uvek smo imali dobar odnos, Boško i ja. Dakle, ne govorim ovo niz kakve mržnje, zlosti, ne znam, omraze, daleko od toga. Ja sam sa njim imao vrlo dobar odnos. Možda i najbolji od svih što sam imao iz Dveri. Ovo je principijelno pitanje. Nije pitanje naših ličnih odnosa, nego je principijelno pitanje. Nije ovde mene neko ukinuo, nego ukinuo Streamoje radiju. A to više nema veze ni sa mnom, ni sa... Možda ima neke veze i sa mnom i sa Boškom, ali ja to tako ne vidim. Marko kaže, ne radi aplikacija Android, nemoj da je skidaju ljudi. Ovaj link neka ukucaju u svoj pretraživač link. Otvorit će nam se sajt i automatski pušta stream na telefon stream, s tim da ne smeju da izlaze iz pretraživača. Meni je ovo ko da pričaju na kineskom, ja sam tako glup za te stvari, jedan telefon iz 2002. U Srbiji nema 2% koji interese Srbije stavljaju ispred ličnih, kaže Neša Obradović je dokazao da mu uopšte nije stalo do naroda i nacionalnih interesa, barem više neće biti reklama Katena Mundi. I, pazi, o svemu možemo da razgovaramo. I o ovome, ne radi se. Da li on šta dokazao, ne znam. Neću čak ni da kažem neku ružnu reč u tom smislu, ne znam šta je dokazao. Znam šta je meni lično dokazao, a šta je ovako dokazao, to ne znam. Link za Android, molim te. Evo, ali kaže da neće da radi. Evo, ja da pustim, nije mi teško. Kaže, Dida, može, Dida i tebi link. Neko kaže radi, neko kaže ne radi, pa ti vidi. Meni i dalje nije jasno, kaže Branko, da se tako podelio pokret Veri. S druge strane, vaš radio nikad nije bio orijentisan ni na jednu stranu, baš ste bili otvoreni. A i bit ćete verovatno za sve. Branko, čak smo, što nam možda i ne služi toliko na čast, balansirali. Nismo hteli uopšte da otvaramo tu priču. Ničiju stranu nismo hteli zauzmati. Dakle, balansirali smo sve vreme. Bili smo naklonjeni svakako jednim i drugim. Do onog dana, kad su počeli da padaju streamovi, sva saopštenja koja smo dobili iz Veri smo uredno čitali. Nikakvog razloga za ovo nije bilo. Dakle, ja ne mogu i dalje, ne mogu da pronađem razlog
unutar sistema. Mogu samo da vidim da neko spolja traži ovako nešto. Prosto, eto, to mi je tako. Dalje nastavlja Branko, sa druge strane sada može da se realizuje ona priča o nekakvoj registraciji, povećanju slušanosti, bitno je pregrmeti prvih par meseci, zato ljudi koji slušate, pomozimo radio finansijski. Svaka ti se pozlatila. Tako govori pravi Rodoljub. Evo, čuješ aplauz odande. Lig za Android Moliću, evo, pa vidite da radi ili ne radi. Mićo kaže, Milanče, tako se zove spasonosno rješenje za korisnike našeg i vašeg radija na Android aplikacijama, pokazao se najboljim i najotpornijim, a evo je link koji se ubacuje, evo, upravo sam taj link dobio i prosledio ga, kogod je tražio, dobio je taj link. Srđane, dobro došao. Čekaj, vidim šta sam... Te priče koje idu o tome ko je čiji plaćenik, ti kad ne znaš šta ćeš, u Srbiji to se uobičajilo. Znaš, neko ti rekao nešto, ti kažeš, ali ti kaže, obriši sline, a ti kažeš, ti si plaćenik. Ti to meni kažeš zato što si plaćenik. To je kod nas tako uobičajilo se već i svi tako rezonuju, prva misla ti ona je plaćenik. Gledam po Facebooku neki ljudi koji vrlo dobro znaju da ja nisam plaćenik. Znaju mene lično, znaju i kako živim, znaju sve, pričaju da sam plaćenik. Drugi pričaju da sam ja budala koja je izmanipulisana. Možda je delimično tačno, možda sam budala, ali izmanipulisan nisam. Definitivno nisam. Tako da, čudi me da to pričaju ljudi koji me znaju. Jer za takvo neko botovanje, za te stvari, Vučić mora da, za takve budalaste komentare, Vučić mora plaća, a ovde ih ima besplatno. Tako da, oni bar sendvič dobiju, možda i ne dobiju ne znam šta, a ovi šta dobiju ne znam. Aca kaže, samo za vas, kad su se prijavile kao stranka, dao sam potpis i članstvo za Dveri, no sada ne znam kod koga sam i da li gospodin Glišić vodi stranku. Treba mi radi lakšeg navijanja, pozdrav. Ja više, verujem, i sam sam izgubio orijentaciju. Postoji stranka, postoji pokret. Sad, u celoj stvari, ovi sledeći dani će razmrsiti neku situaciju i znaćete, strpite se, dan, dva, tri, pet, ništa se u našim životima za to neće promeniti. Daj meni lik za Android. Stojene, ti već imaš lik za Android. Nije. Molim link za Android. Evo ga, stiže link. Boban kaže, ne zove se Branko, nego Boban. Ili Bobi. Izvini, Bobane, molim te, nebitno. Hteo sam samo još nešto da kažem. Treba postaviti pitanje, kome najviše odgovara cepanje Dveri? Ako izuzmemo Vučića, ko je to još? Pa Šešelj, ne kažem da ih je on posvađao, ali mu definitivno najviše koristi. Ako ovo uporedimo njegovo političko iskustvo i njihovo, pa to je kao Bog i Šešeljđija. Pa i nije. Oni su tu 15 godina, on je 25 godina. Nije to sad, znaš da su oni juče počeli se bave politikom. Nije to u pitanju. A o kome odgovara? Jedna teza stoji u našem javnom prostoru ovde u poslednje vreme, a to je sledeća. Vučić razbija patriotsku opoziciju. To je sad priča koja se vrti ovde, u kojoj ja, pošteno govoreći, ne verujem. Meni se čini da se dešava nešto sasvim drugo. Da je Vučić verovatno, sad govorim ovde, iznosim svoje mišljenje, nemam nikakav dokaz za to. Ne kažem da je tako, nego govorim ono kako meni izgleda. Da je Vučić pokušao da ovlada, nazovi ovo što se zove u korpusu nacionalna ili patriotska opozicija, mada tu ima svega i svačega. Dakle, mutna je to voda, ali u svakom slučaju nazovimo je uslovno u ovom trenutku nacionalna ili patriotska opozicija. I da je pokušao da ovlada na taj način što će je zgurati u jedan tor i razgovarati samo sa jednim čovekom iz te grupacije. Zašto? Šta ako Vučić sutra dobije 20% na izborima? Sa kim će pravi vlast? Jer verujte mi na reč, on uopšte ne namerava se skloniti s vlasti doživotno, a možda i posle toga. Znači, njemu je cilj da što duže bude tu. Ako padne na 20%, morat će da traži pomoćnog igrača. Ko će biti taj pomoćni igrač? DS sa 5%, neka bude i 6%. Neka bude cela grupacija, neka se sklope i DS i LDP i svi ovi koji su tamo ultraevropejci, opet ne mogu navući 10%. Njemu je potreban rezervni igrač. Moje lično mišljenje je da je jedan od tih rezervnih igrača i Šešelj, s tim što mislim da ni Vučić ni Šešelj ne veruju jedan drugom. Znaju se suviše dobro da bi verovali jedan drugom. Dakle, mislim da ovi prave rezervnu varijantu. Da je to bila Vučićeva ideja. I mislim da su za tu ideju, u to su naravno uključeni
pošto Vučić ne može da manipuliše hiljadama i desetinama hiljada ljudi, on hoće da odabere neke vođe, neke pojedince preko kojih može da ovlada tim stvarima. Mislim da se to, da je to priča o ovom što se dešava danas u Srbiji u ovoj opoziciji. S druge strane, mislim da su stranci osetili taj plan, jer oni ne žele da Vučić kroji ko će vlada Srbijom, nego da oni kroje ko će vlada Srbijom. I mislim da se sad odvija borba između režima i stranaca za to ko će vinklovati patriotsku opoziciju. Preko određenih likova u toj patriotskoj opoziciji. E sad, lično verujem da bi Vučiću savršeno bilo. Savršeno bilo da 5-6 grupacija uđe u patriotsku opoziciju, naprave jednu koaliciju i on razgovara samo sa jednim čovjekom iz te koalicije i nema problem s tim. Njemu je to najlakše. A mislim da stranci hoće da opozicija ostane razjedinjena i da... E sad, u toj borbi, ko zna šta sve može da se desi? Prorok nisam, ali čini mi se da može svašta se desiti tu u budućnosti. Kaže Mićo, Ćomi, Milanče u vezi pređašnjeg posta, kog posta? Ja lično ne postim, ne znam. A ne, posta, da. Player za androide se zove X-I-A-L-I-V-E. Što će reći X-I-I Alive. Ili je to X-1-1 Alive, ono rimsko, ne znam sad šta je Mića hteo da napiše, lepo nisam pametan, vjerojatno X-2 Alive. Ja pretpostavljam da je to rimsko X, ili 12, da, možda 12 Alive, na primjer, kao kad biste rimski napisali 12. Ima ga u opcijama smartfona za skidanje, dakle, dobro. Srđan kaže, konačno uspeh da se povežem, ljudi, svaka vam čast, iskreno smo uz vas, imate za koga sve to da radite, samo tako napred. Hvala ti, druže. Taj link za Android se postavi u VLC player i onda cepa sve. Nemoj mi plašiš ljude, pocepa mobilne pa kuće, nego onda radi, tako recimo, cepa sve. Mark kaže, sunce mu kalajisano, je to opet nešto puklo, sad se vidi, sad se zna ko se kome dopada, ajd u zdravlje. Aj pa zdravo će se, vidimo. Dida, ovaj link radi samo da znaš. Dobro, hvala ti, brate. Ana kaže, slušam te od prvog dana kad si počeo da radiš na radiju, ti si ljudina, to ti od srca i to sam skapirala prvi put kad si se oglasio, molim za link. Evo ti link za Android, ako si to htela, a ako hoćeš i ovaj standardni link, i to će, nađemo negde, samo da vidim gde. Počeo sam da govorim ove leskovačke od kada radim sa malom Marsovićom, pa nemo više se vratim na 7 padeža, ubi me. Dobro. Nikola kaže, molit ću link za Android, vidi kako me radite. Sad, tamo što sam poslao i drugi link, sad dajte za Android. Ono, čekaj, evo da ovaj... samo da vidim kod koga je bio taj link za Android. O Bože gospode, sad treba gubim vreme ovde da to nađem. Ajde, nije greška nikakva, tražit ćemo. Samo trenutak, bilo nešto te sa brojevima, te sa ovo sad ne mogu nađem. Ajde u pauzi da sad ne zadržavam program. Evo ga, izvinjam se, evo našao sam ga. Sad pazi, kopiraj, ne mogu, kopiram link. Dobro, ajde. Koje sad Nikola je tražio? I ovo smo završili, pa možemo nastavimo dalje. Marija M. Pozdrav Milane, ne sekiraj se za komentare, jer ljudi uglavnom komentarišu iz neznanja i onda samo nagađaju. Komentarist koji su posebno agresivni i nekulturni su uvek proizvod neznanja, a iz neznanja idu strahovi, pa odatle i agresivni komentari. I još bi dodalo da nema više nikakve stranačke borbe, već je borba između stranaka i naroda. Oni na jednoj, a mi na potpuno drugoj strani. Samo gruvajte, veliki pozdrav i svako dobro. Hvala ti, bilo moja. Boban, jesam sad dobro rekao, ne grbi opet Boban. Pa dobro, da, to si u pravu, niko ne bi mogao da posvađa mene i tebe, recimo, ako nam je prijateljstvo zasnovano na dobrim osnovama. Tako je. Tako je. Mislim, ljudi mogu da imaju različite uverenja, to nema nikakve veze, u jednoj kući često imaš različite uverenja, pa šta sad, otac mi nije otac više. Mislim, to je naše, to su ostaci, dobrim delom ostaci komunizma koji se kriju nama. Pozdrav Milane, trebalo bi direktno, kaže Goran, da zovete Boška Obradovića da objasni o čemu se to radi. Ako se ne bude odazvao, znate na čemu ste, ne znam,
nema mi nikakve logike da urade to što su uradili, jer sami ovim činom su izgubili veliki broj glasača, ja bi na primjer glasao za njih, ali posle ovoga nema šanse, tako da pozovite i da objasne ako uopšte mogu. Ne bi me čudilo da je ovo podmetačina SNS-a ili nekih stranih igrača, znam neke ljude na bitnim funkcijama i znam na šta su spremni i kakve stručnjake imaju. Ne pada mi napomen da branim Dveri, ali mora se biti 100% siguran, a bilo bi dobro ako možete da objavite neke detalje kako i gde ste tačno saznali da iza ovoga stoji SPD. Nastavite kao i dosad, veliki pozdrav iz Jajinaca, jedne od mnogih rezidencija naše vrhovnog pogledice. Gorane, ako se setim, ako stignem u toku emisije, objasnit ću ti. Nego sad, volim ja link za Android ili ga postavite na sajtu. Evo ga. Stiza, kaže, stavi na link na Facebook pa nek svak sebi skida da se ne mučiš. To je tačno, ali ja to ne onda uradim kako treba. To mora neko pametniji od mene. Recimo Aleksandra Arsović. Eto, nametnutog rešenja, snaga naroda treba da preraste u pokret, kaže Brana. Zdravi deo Dveri treba da zaboravi poreklo i se uključi kao deo kičme pokreta. Znaš šta, sa jedne strane mislim isto kao ti, a s druge strane ne bi volao ovaj radio da petljam u praktičnu politiku. Ja lično ne bi volao. Mislim da je naša pozicija izvan praktične politike, govorimo o radiju kao zajednici, bolja ovako. Vi ste do sada jedini nezavisni mediji u Srbiji, samo tako nastavite, kaže Ivo Andrić. Ne ona, Ivo Andrić, da me gledaš, ona i ne može, ona može se javi samo iz večnih lovišta, ne može se javi ovako. Neki drugi Ivo Andrić kaže, znaš šta, mi smo zavisni, na jedan svoj način smo zavisni samo od vas. Nije od koga, mi ništa ne primamo. Možete da verujete i da ne verujete, osim slušalaca. Dakle, ništa, nula, zero. Mićo, Milane, analitičari pišu da se SAD oslanjaju na prijateljske diktatore. Šta veliš, spada li Vučić iz dana u dan sve više u te prijateljske diktatore, a za svaki slučaj na kraju poruke poslaću ti link da se ne mučeš. Hvala ti. Pa, verovatno, verovatno. Sve drugo je bilo iznenađenje. I dobro došli Željezara, Dragan i Snežana. Dobro nam došli. Ja ne, tu naviku, ali Dragana me uči polako da čitam kad neko naiđe i to. Čekaj, Milanče, daj mi link za novi Skype. Izlude više bez vas. Dobro, dobiješ odmah. Evo, odmah kucam. To sam uradio i to je to. Sad sam to završio. Dobro. Šta još ima, evo još stižu poruke, kaže Nemanja, pozdrav Milane, da li ovaj program ide uživo, nisam juče bio u mogućnosti da slušam, pa mi ništa nije jasno. Ako misliš na ovaj, ide uživo. Pošto sad idu dva programa, jedan ide sa nekog nama nepoznatog mesta kao Snaga naroda i priča poučne priče iz Svetog pisma i svi ti stvari, a mi ovako ga teramo onako sekularno. Pa gde se nađemo? Da. Priča o Kainu, Javelju i to. Šta da se radi, tako to funkcioniš. Ajmo, dosta smo pričali o ome, da ne potrošimo dan na sve ove stvari. Meni zuji u glavi, jel nam smeta buka u mojoj, a napolju je. Ja rekao da ona smeta buka u mojoj glavi, šta se dešava? Smeta, smeta. Znam da smeta, more, razmazio sam vas mnogo. Pričam, da li sinoć, da li jutros, ne znam, ni sam, sa Stojanom, našim slušalcem. I pričamo, zapravo krene priča oko toga da li smo mi kao naši dedovi izdržljivi, moćni, snažni i tako dalje, i nekako nam se iskristališe druga priča. Mi smo snažniji od naših dedova. Oni nisu mogli da podnesu ono što mi možemo. Oni nisu mogli da podnesu da budu roblje. Oni nisu imali snage za to da im ćerke budu starlete, oni nisu bili moćni za takve stvari. Mi smo mnogo snažniji od njih, mi možemo podnesemo sve. Došao sam do zaključka da smo mi najizdržljiviji ljudi. Ništa ti ne smeta, nemaš leba da jedeš, rob si, terorišu te svuda, upadaju ti izvršitelji, naši dedovi ne bi podneli izvršitelje, recimo, nikako. To je bilo reč dve, pa za gušu. Ne bi se mnogo izvršavalo, kako da kažem. A mi možemo sve. Mi smo najsnažniji narod na svetu. Ova generacija Srba je sposobnija i jača nego bilo koja druga generacija Srba. Možda nismo sposobni za podvig, ali za trpljenje, ne znam da li ima narod koji ima ovaj kapacitet. Sve možemo podnesemo. Kišu, sušu, vlast i sve.
Koliko ja vidim, kaže Mićo, na sajtu Snaga naroda net ima samo jedan stream, a trebalo bi zbog mogućih očekivanih ometanja imati barem tri streama, no koliko para, toliko muzike. Brate, da ne otkrivamo sve iz prve. Čuvamo mi u rezervi, za ne daj Bože. Zatreba, razumeš. Sve u svemu, značite ko smo mi, emitujemo običnu muziku, sekularnu. Uglavnom ne emitujemo crkvenu muziku i te stvari, tako da ćete razlikovati kad uđete i kad čujete tamo poučne priče, odmah znate, to nismo mi. Aleksandra, hoćemo da odemo jednu malu pauzu, da se ti osvežiš, malo šminku vratiš i onda smo nazad u studiju. Dakle, kratka pauza, dugačka, otprilike koliko, jednu kljubu. Može. I onda je pravedni Jov rekao, a šalim se, sam strgao na foru, nije to taj stream, ovaj drugi stream. Dakle, nastavljamo emisiju Gnev Srbije, ja sam Milan Milenković još jednom, danas je 18. kolovoz, odnosno avgust, ne ja za basah. Sneža kaže, već sam počela padam u očajanje, jedva vas ponovo pronađoh. Kakvo olakšanje nakon nekoliko dana krize. Prosto ne mogu da verujem da se sve ovo dešava. Imate svu moju podršku kao slušalaca i kao ovisnika o vašem programu. Samo nastavite, budete takvi kakvi ste baš u inat dušmanima. Veliki pozdrav iz predaleke Kanade. Draga Snežana, naši dojučerašnji prijatelji su otvorili kliniku za odvikavanje od ovog radija, ali nije upalilo, tako da ostani ovisnik od ovog radija. Bojan kaže, pa dobro, ali nismo mi izmislili šta će da kažeš, Cigo, reci to Ago i to su dedovi. Nenad kaže, iPhone otvara link od Winampa. E, burazeru, ja da ti kažem pošteno nešto. Ja uopšte ne vidim razliku između iPhone-a, kako se zove, iPada, kako se zove, Androida. Ja sam čovjek analogni u digitalnom svetu, ja se ništa o to ne razumem. Milane, molim te link za Android. Čekaj, da li je ovo link za Android? Ne, ovo je običan ovaj link, a za Android... da, ovo je link za Android. Evo ti, Zorane. Jedva se iskobeljah nekako. Evo ga, Bobi se pojavio. Dobrodošao, Sokole. Goran, dobrodošao i ti. Dakle, što pričasmo, koleginice će posle da preuzmu priču. A možda je dobro da mi nastavimo sa nekim dnevnim temama, pa bit će dana... Što kažu Španci, bit će dana za manjana. Ja sam dobro rekao. A viš da znam i španski pomalo. Pozdrav Milane, kaže Ljilja. Pozdrav Ljiljo, Bog ti dobro dao, moja drugarica od Topole, pa do Ravne Gore. Da imamo šta se to izdešavalo danas. Nešto sam gledao danas na naslovne strane. Ste primetili da nemamo dovoljno krvi po bolnicama. Ne znam da ste to uočili, tu vest nije beznačajna. Jer da znate, kad nemate dovoljno krvi po bolnicama, to je dokaz, siguran i pouzdan dokaz nepoverenja naroda u bilo kakve institucije. Kako god blesavo izgledalo, jednostavno ne veruje se više ništa i to tako ide. Čekaj. To, brate, našo si ga. Moj slušalac jedan, neću da kažem ko je, Hrvat iz Zagreba koji slušao pasionirano naš radio, neću ime da mu otkrivam jer ne znam kakva su tamo raspoloženja, samo ti kažem, pogodio si, tu smo, evo, čuješ nas u ovom trenutku. O čemu se radi? Zapravo se radi o tome da kad se pojavi kriza poverenja između naroda i institucija, ovo, Zavod za transfuziju krvi, prvi to oseti. To je bilo, ako se sećate, u vreme raspada vladavine Slobodana Miloševića, isto su bili apeli, dajte krv, nigde krvi, a za vreme rata pa bilo krvi. Dovoljno. Mislim, ne ono u ratu, nego bilo u zavodu. Bilo dovoljno krvi. Nijedan ranjenik nije ostao bez krvi, a danas u miru ne možemo se pokrpimo, što znači da je opasno otanjilo poverenje u bilo šta. Ljudi neće kap krvi više daju nikom. Tako to ide, to funkcioniše i najnovije vesti da su Hrvati ukinuli ćirilicu u Vukovaru. Ni do sad je nešto nije bilo. Izmisli Hrvati da je Vučić imao saobraćajku. U strašne stvari. Zatim
Mira Karanović na jednim novinama šeta po nudističkoj plaži i to je izuzetno važna vest za ovaj narod. Ko to ne vidi, džabe je živeo. EPS u dugu, Obradović u luksuzu, piše Blic, i dalje načinju saradnike Aleksandra Vučića, na jedan vrlo ovako interesantan način ih otvaraju, malo po malo. Njega ne diraju, ali saradnike diraju. Dva dana već ili tri dana traje ovo torpedovanje ovog nesrećnog Obradovića, koji je tu direktor EPS-a ni kriv ni dužan. On je bio aparatčik. Oni kad su mu rekli, aj, to će radiš, on rekao, partija dala zadatak i ja to moram da uradim, tu nema priče. I tako se u stvari odvijaju. On radi po nekoj agendi, a onda kad krenu da ga turiraju, ne turiraju ga zbog njega, jer oni znaju da ovo je mogao 10 takvih da nađe i da postoji bilo koga na to mesto, potpuno je sve jedno, oni njega načinju zbog Vučića, a ne zbog njega samog. On je beznačajan lik i proći će godinu dana, dve, i niko neće moći se seti ko je bio direktor EPS-a Vore. Potpuno neznatan lik. Evo još jedna vest koja prolazi preko naših medija, koja je jednom godišnje prolazi ova vest. Gotovo u istom tekstu, a to se zove, e sad je stvarno gotovo, tužilaštvo uskoro privodi kraju istragu o Mlađanu Dinkiću. Bivši ministar odgovaraće zbog nacionalne štedionice i projekta Stara planina, samo poklanjanjem poslovnog prostora Narodne banke Srbije državu oštetio za 15 miliona evra i tako dalje, i tako dalje. Samo da vas obavestim da je ta istraga završena 2006. I od 2012. do danas ona čuči u nekoj fioci i sad kao još traje. Šipak traje, nema ništa od toga. To je davno završeno, nego se samo preti Dinkiću. Time, naravno, ništa mu se neće dogoditi. Evo, gledajte, ništa mu se neće dogoditi. I to se samo vrti tu, ta priča. Teško Dinkiću, sad će nadrlja i ovo, toga nema ništa. To da znate da neće nadrljati i da ti papiri postoje godinama već gotovi. To nema veze nikakve. Tako da, to nema veze. I kaže, ko su Vaćko i slični i koliko duguju. Danas konačno DIPOS, Direkcija za poslovni prostor Republike Srbije, uopšte za stanove Republike Srbije, konačno podneo godinama odlagane tužbe. Pa što su u vreme privatnih izvršitelja, kad na sirotinju svako zlo naiđe, što su odlagali za bogataše tužbe? To je onako baš, kako ti kažem, malo i bez veze. Mislim, zašto? Šta to je bogatašima praštaju, a nas ovde cepaju za 500 dinara, mislim. I sve ko nešto priča kao da odlagane, to su gluposti. To je sve, ovo je zemlja bogataša, ona pripada njima, bogataša, vlasti, njihovi kerbera i svega toga, ovo je njihova zemlja. I oni je vrana vrani oči ne vadi. Pozdrav Milane, kažem ja da od vas čovjek ne može da se odvoji, kaže Ljilja, hvala ti drugarice. Mićo kaže, čekaj da vidim. Na ocenu Saše Jankovića, strani državljani Amadeo Watkins navodi da komentari većim delom nisu rezultat prepoznavanja okolnosti i trenutka u kojem se dešava složena reforma policijskog sistema. A vidio sam to, Saša Janković rekao kao reforma policijskog sistema nije u redu i tako dalje. Šta da ti kažem? Ja se slabo razumem u tu materiju, tako da sve što bih rekao bilo je bez veze. Pozdrav Milanče, kako tumačite najavu lokalnih izbora 20. decembra i zašto su na streamovi preselili za NS i Pančevo? Zašto su vam stari streamovi preselili za Novi Sad i Pančevo? Ne znam kako uopšte mogu se preseliti streamovi, Ivane, nemam pojma o tome. A što se tiče najavu lokalnih izbora, pa bre, može im se. Mogu kad doći. Mogu sve. Da li razumeš da kad jedna vlast ne radi u okviru zakona i ustava, ona može sve, šta sad tu trebate iznenadi, da će biti 20. decembra, sutra, za 6 meseci, za 5 godina, potpuno je sve. Zato je riknuo frižider u zavodu i upropašćeno 4 tone plazme. Samo je magacioner otpušten, direktor zavoda ne. Nema veze s tim što pričaš, nego i ljudski faktor. Naravno, sve se to odražava dalje i uzrokuje jedno drugo. Sigurno se i to desilo, ne sporim, nego prosto ti kažem, kad je bilo potrebno mnogo krvi, kad su ovde leteli helikopteri sa ranjenici na svaki 10-15 minuta, bilo je dovoljno krvi. A sad za mirnodopske uslove nemamo krvi. Ljudi osjećaju da ne treba više ništa da daju. Prosto toliko im se otima da nemaju dodatnu potrebu da bilo šta daju.
Nebojša kaže, Milane, ti radio imate moju punu podršku, hoće Boško da spreuzme, a mi iskreni, vereni slušalci Snage naroda, vas ne damo novoj stranci SPD Boška Obradovića. Puno podrške od Nebojše i njegove mame Nade. Hvala ti, druže. Nikola kaže, postoji aplikacija za Android koja se zove Tesla Vizija. Ja vas jedno tako slušam, napravljena ovde u rasejanju, kaže Nikola. Nikola, znam za Tesla Viziju, nego samo ne znam da li je Zoran, moj drugar i vlasnik Tesla Vizije, ne znam da li je ubacio u aplikaciju nove streamove ili nije. Jedino to ne znam, zato nisam davao tu adresu. Ima nekog na telefonu, nema? A, pa nije ni čudo što nema. Naučila se da ja pričam i digla ruke od telefona i svega toga. Odnese telefon kući, možda je posluži kao drugi telefon, ono, znaš, na Afriki. Molim i meni link za Android. E, sad ja ne znam da li ovo, više sam pobrkao šta je za Android, šta je za iPhone, više lepo nisam pametan. Jesu li se Šole i Velja odmetnuli sa vama ili... Niko se ovde nije odmetnuo, prosto niko nije ni birao stranu, sad se nešto odmetnu, tu su, sa nama su, sinoć je Velja imao emisiju. Mislim, ako misliš na radio, od radija se nije odmetnuo niko. Bili sinoć uzbuni, ali kaže jedan, vikali sinoć ovde. E, Zoran, dobrodošao Zorane, evo, konačno si nas našao, prepoznajem te. Nije se niko odmetnuo, od radija se za sad nije odmetnuo niko. I ja neću se odmetnem bez 20.000. Evo. Molim? 20.000, pa posle se pokajam, pa se vratim kod vas, kakve to veze ima? To ti dođe normalno danas, ono, pokaja se, ko Aleksandar Martinović. Pokaješ se i vratiš se, odnosno odeš u drugu priču i pokaješ se tamo i sve u redu. Dobar dan. Ne, dobro. Dobro, nemoj se ljutiš odmah. Niko se nije odmetnuo i mi smo, sad glupo je to reći, mrzim tu reč. Stvarno ne volim tu reč kad se kaže ovo, mi smo jedinstveni. Mi u ovom trenutku zaista jesmo zajedno. Mi čak i kao ljudi imamo različite neke stavove, različite uverenja, čak i različite pristupe emisijama i svemu tome, ali oko ovoga se slažemo, radio nas sve spaja i nemamo onu monolitnost partijsku, kakva je u partijama, nego svako vodi svoju priču kako misli da treba vodi i valjda tako i najbolje. Ubacio Zoki nove, ne bojite se. Super, Nikola, ako je ubacio nove, samo šini tu aplikaciju ili nešto što možemo, znači, Tesla Vizija, uđite na kanal Tesla Vizije, pišete se Tesla Vision, Tesla Vision, jedna reč, i tamo skinite aplikaciju, čim skinete aplikaciju, vidite ponuđene radio stanice, između ostalog i Snagu od naroda. Opet zezaš, ono, pokazuješ na telefon, pa kao nema nikog, kako me radi. Dobar dan. Dobar dan. Da? Da li se čujemo? Da. Đorđe. Zdravo, Georgije. Pa ti, kakav si ti analogni čovjek, mislim, juče i danas, uopšte u tvojoj emisiji skoro nemoguće dobiti preko fiksnog telefona. Samo čitaš poruke. Zato što je digitalni telefon, ne, zezam se, poruke stižu tom brzinom da ja uopšte mu pročitam, veruj mi da... Pa ne, ja to shvatam, ali jednostavno nikad nećeš ni stići, imaš i koliko dnevno, par stotina. Pa ja gledam da preskačem one poruke gde pišu žive li na zdravlje i to, znaš, nego gledam, pročitam one koji imaju neki sadržaj i opet ne postižem. Pa nećeš postizati. Moraću nekako da odvojim vreme za čitanje poruka, da odvojim od ostatka emisije. Objaviš knjigu, sažete poruke radija. Da, da, sažete poruke, ono sažetak, izvadak, digest izdanje poruka. Da, da, da. Pa ajde ovako, pošto prethodnih dana ima nas još koji smo malo zbunjeni, nije nam baš sve najjasnije, znači ostaje isti telefon, ostale su iste prostorije, koje su zgradi iznad prostorija dveri, je li tako? Tako je. Šta još može, čisto da budemo pripremljeni, da se desi? Znači, može da se desi da izletite iz tih prostorija, je li tako? To ne može da se desi. A to ne može. Mislim, dobro, ja znam da su prostorije privatne, da nisu u vlasništvu pokreta ili bilo čega. Nisu. Da, da, da. A oprema, miksete i to, to je sve vaše. To je sve naše. Jedino što podozirujem da je čoja na ovom stolu možda zajednička, a i za to nisam siguran. Znači, što se tiče dveri, vi ste tu, nemate nikakav problem i dalje, jedino može, ne daj Bože, Vučićevci da vam ulete, kao što su ulazili. To ne može spreči. Da. To ako se desi, desi se, mislim to. Koja je rezervna backup varijanta ako se desi najgora varijanta? Pa to ne mogu da ti kažem, ako ti to kažem onda više nije rezervna varijanta. Ali kako saznajemo da,
šta, preko Facebooka, preko večeri? Vrlo lako ćete saznati, kao i sad što ste saznali, dakle, svi ste pazi, u neko ja dva, tri dana... Pazi, ja sam sad saznao tako što sam prva dva dana slušao Radio Snaga Naroda.rs i bio sam zbunjen što se neke emisije ponavljaju, ali su vas puštali povremeno i vas uživo. Ili ste se vi sami puštali, ne znam kako. Ne, ne, oni su puštali neki svoj program, pa su onda opet malo puštali nas, pa su opet nije puštali... Nije svoj program, ja sam baš slušao dosta dugo dok ste vi radili, možda niste mogli da slušate i da radite. Ove, puštali su oni vaše reprizne emisije, a su između repriznih emisija puštali vas povremeno uživo. I onda sam ja video da Dragana insistira .net da se sluša. Da. I rekao, ajde da probam i ovaj, vidim da je od danas totalno drugi program. Sad su kod njih neke da totalno druge priče, snimljene emisije i ostalo. Pa što se mene tiče, nek rade šta hoće, ja više s tom pričom nemam ništa. I što se mene tiče, ako će rade neku drugu priču, jo, meni je potpuno sve. Ajde sad kratko, ovaj, ono što smo pričali, ti ne voliš ovu praktičnu politiku, ne bih želeo da se angažuješ, to smo pričali već prethodnih nekoliko meseci, međutim, evo ima nekih nagoveštaja po ovim zvaničnim državnim medijima, da može čak i da se desi da budu i izbori na svim nivoima do januara sledećeg godine. Ovaj, bez obzira kakve su sve mogućnosti manipulacije i svega ostalog što je poznato u poslednjih 15-20 godina u Srbiji, ipak će neki ljudi na strani, na opciji protiv Evropske unije, protiv NATO-a, biti na nekim glasačkim listićima. Čisto mislim da će jedan deo naroda da izađe i njih da glasa, ali je totalna konfuzija sad tek nastala i sa ovim raspadom Dveri, i sa dva, tri pokušaja i sa raspadom DSS-a i posle opet pokušaja Mladenovića da nešto tu napravi. Kako ti uopšte vidiš tu zbrku, odnosno šta nam je raditi? Kome? Pa nama, koji evo smo redovni slušalci. Znači čuješ moje lično mišljenje? A? Znači čuješ moje lično mišljenje? Da, da, da. Da, na primjer, ako se dese izbori za dva, tri meseca, ovaj, i ako budu na svim nivoima, da li da izađem i za koga da glasam? Ja ću reći samo što ću ja uraditi. Ajde, ja. Neću izaći. A? Neću izaći. Ja neću lično izaći na izbore. Ni kao glasač. Znači, ne pada mi na pamet. Ja lično neću. Nikome ne kažem da on to uradi ili ne uradi, prosto ja neću. Ali opet dolazim u onu situaciju, ti si baš radio emisiju, ne mogu da se setim s kim, mislim da je bilo više, da je bio i Petrović, da si to pitanje spominjao i sa predsednicom DSS-a, Sandom, i da je bio neko od Dverjana, ovaj, dolazimo opet u situaciju da će biti 100% parlament bez desne opcije. Pa kakve veze ima? Tebi je danas potrebno 15% da kontrolišeš parlament. 15% biraš u telu. Ama to mi je jasno, ali u medijskoj situaciji ni tih 5-10% što bi dobila ta neka parlamentarna stranka odlazi u vetar. Pa šta će raditi s tih 10%? Neka dobije 10% i šta će raditi s tim? Ne, ali hoću da ti kažem, probijaju bar minimalno blokadu na nekim nacionalnim frekvencijama će da probijaju. Ili u nekim medijima. Čim su parlamentarna stranka? Neko, x neko. Razumeš? Pa, ali šta će da rade? Ušli su u parlament, imaju 10%, ok, imaju 25 poslanika. I šta će rade? Šta će probiju? Samo medijsku blokadu. Ma ne bre, zabranit će prenosi iz Skupštine. I kraj cele priče, oni su apsolutno, potpuno je svejedno, oni mogu da imaju 124 poslanika opozicije, baš i brigi. Znaš, zabranit će prenosi iz Skupštine, mediji onako, pa ti znaš da ono što nema u medijima nije se ni desilo. I sad ja sam slušao te priče. Ali posljednjih dana, evo ja sam baš malo se igrao i probijao blokadu, što se kaže. Znaš da je bila povika oko botova. I nisam ja to hteo, uključivo sam se ranije u emisiju. Nisam hteo da spominjem neke ljude koje znam, s kojima sam išao u osnovnu školu i ostalo. Znači znam jednog dečka koji je dobio telefon od 750 evra koji je u SNS-u. Sonyjev telefon. Da. Odnosno, bilo im je data da biraju koji će telefon da uzmu. I verovatno mu je u opisu posla da malo i šalje poruke, razumeš? Verovatno.
Znaš, kad neko dobije telefon od 750 evra, marke Sony, onda to nije baš za zezanje. I ovaj, međutim, ono što znam i što sam jednom davno s Draganom pričao, pošto sam radio puno tih medija, ovde ljudi, pa poneki put i ti imam utisak, upadneš u tu zamku, gledaju neke stvari crno-belo. Znači, i ti mediji koji su pod kontrolom tamo rade neki ljudi i povremeno je njima ovaj, nečega preko glave. Tako da vidim da ovih posljednjih 3-4 dana ovaj, botova nigde nema po pitanju izbjeglica iz Sirije. I totalno su anti-izbjeglički komentari, znači totalno su počeli da puštaju te komentare, ja sam pustio nekoliko i dobili su po 400-500 pozitivnih glasova. Znači, kako da ti kažem, svi ti ljudi idu svaki dan na posao i nekima se i smuči to i nema tu apsolutne kontrole. Tako da mislim da ovaj, i tu se nešto već dešava, vri. Razumeš? Mada još možda nedovoljno. Ja sam prilično uveren. Prilično sam uveren da za ova tri meseca neće da uzvri mnogo više nego što sad vri. Odnosno da... Misliš u naredna tri meseca? U naredna tri meseca, da se ništa dramatično neće desiti u tom pogledu i da će oni mirno... Pazi, oni, opozicija sad ima neki procenat pre kampanje. Ako krene kampanja, njen procenat samo pada. Jer onda se potpuno menja medijska slika. Onda u tom trenutku mediji više nema saveznih novinara. Nema novinara koji će puštaju nešto pomalo na kašičicu i tako dalje. Kreće medijska mašina i opozicija ako danas ima 5%, 6%, 7%, 4%, završava na 2%. Kad krene medijska kampanja, kad krene od vrata do vrata, kad krene silovanje preko medija, to tako mora biti. Nisam baš 100% siguran u to što ti izjavljaš. Pa dobro, vidjet ćemo, eto. Pa, vreme će dati za pravo meni ili tebi, ali ja mislim... Ja premislim da će možda da bude do krađe listića. Ma, znači, sad dobro, nije u pitanju tehnika, misliš, rezultat je uvijek isti. Rezultat je isti, da će da te medijski pritisnu. Da, ali hoću da ti kažem da imam utisak, baš sam pratio prethodno 3-4 dana sve ove evropejske i NATO medije u Srbiji, ljudima je već počelo da je muka, znaš. Bez obzira koju oni kontrolu imaju, ipak je majstor kontrole bio možda Milošević i to je jednog dana puklo. Samo pitanje, pretpostavljam da će i ovo jednog dana da pukne, samo pitanje kad. Jer ljudi su besni, pazi, ovaj, gubiš na ekonomskoj strani, gubiš na svim stranama, još ti dolazi ovde 100.000 izbjeglica, 90.000 je Vulin izjavio da je trenutno prošlo kroz Srbiju, a ovih dana se ubrzava. Znači, suviše je negativnih vesti u njihovim kontrolisanim medijima. Imam utisak da će ljudima da u jednom trenutku pozli. Samo je sad pitanje procene što ti kažeš, da li će to da bude u naredna tri meseca ili ćemo morati da sačekamo. Znači, oni glupi nisu, da se razumemo. Oni vrlo dobro znaju da će ovo, da će posle zime ljudi izaći mnogo ogorčeniji nego što su ušli u zimu. I ja da sam na njihovom mestu, da sam na mestu, i na kraju kraja ne znam ni ja da oni mogu sami da odlučuju o tome i moraju pitati ambasadore, znači definitivno nisam siguran. Ali ovaj, da sam na njihovom mestu, bez ikakve dileme bi raspisao izbore pre zime. Ne bi uopšte čekao posle zime da vidim kako će raspoloženje bude. Jer posle zime će krenu dolaze veliki računi za struju, izvršitelji će već trljaju ruke, razumeš, ono u februaru i tako. Oni će znatno pasti u proleće. I ako su pametni... Pa i na jednom to od tih medija je procurala informacija da se početkom decembra ovaj, da se razmišlja kao direktno glavni lik, da se razmišlja da budu na svim nivoima početkom decembra. Znači oni su pustili tu vest. Znaš, neki put u medijima neke vesti procure ovaj, kao ispitivanje ili priprema terena. Ništa, onda mi od septembra slušamo tvoje emisije o kako veše kibucima, poljoprivredi. Biće i toga. Ok. Biće i toga, da. Pozdravi, puštaj nas koji nismo baš pri Skype-u. Da, naravno, naravno. Ok, pozdrav. Prijatno, zdravo. Kaže Miroslav, da li je moguće napraviti radio emisiju gde bi gostovali Vladan i Boško?
to bi i radio u marketinškom smislu donelo veliku slušnost. Verovatno bi i verovatno je u nekom trenutku možda i moguće, sad ne znam. Aleksandar Vulin kaže, Mićo, od januara 104.000 novozaposlenih. E, nije samo to. Pazi, ti kad gledaš njegovu statistiku, ona u sebi krije grešku. On kaže, zaposlenost je porasla za 0,9%, recimo, 1%, ajde da kažemo. To je neki 7.000 ljudi, 7.500 ljudi. Za toliko je porastao broj radnih mesta, a zaposlenost 104.000 ljudi. Šta ti to govori? Da jedan fond ljudi cirkuliše, izgubi posao, zaposli se, izgubi posao, zaposli se. I u celoj toj priči Vulin baroniše po običaju, dakle, 140.000 novozaposlenih. Kakva je to glupost? A posao izgubilo 150.000. Pa to ne znači ništa. Te njihove statistike nisu validne, tim pre što biro, to sam sasvim siguran, godišnje briše više od 1%. Onih na, koji su na birovu, kako se kaže, korisnika ili već nije važno, siguran sam da ih briše ladno. Dakle, nije se prijavio, ono, stalno skidaju, ljudi se više i ne prijavljuju na biro, onako toga nema ništa i mnogi se iseljavaju, ti svaki godin imaš 34.000 ljudi koji se skinu sa birova, onako, jer su otišli u inostranstvo. I onda cijela ova Vulinova statistika je samo jedna uobičajena baronija, ništa naročito. Marina kaže, poštovani Milane, ono sa 20.000 nečega baš nije u redu, nije lepo lagati, a mislim da vam baš niko i ne veruje srdačno, kaže Marina. Marina, ja to uvek kažem tako, zapravo, ja mislim da to ne bi uradio za 20.000. To ko zna, znaš, okolnosti se menjaju. Zezam se, nemoj da brineš. Jeste sve ok, to je to, Zorane, i hvala ti, Zorane iz Holandije, hvala ti. To je to. Dijana kaže, nego sad se otvori još jedan problem, izbori. Sa ovako razjedinjenom opozicijom ili opozicijom po znacima navoda, ne znam da li još postoji opozicija bez navodnika, nemamo čemu da se nadamo. Da li je sada bojkot pravo rešenje, za koga god glasali, ništa se neće promeniti, pa zašto bismo im onda davali legitimitet, šta ti misliš? Evo, ovo je moje lično mišljenje. Svako od vas mora da odluči sam za sebe šta će radi. Ali moje lično mišljenje je ovako, opozicija do izbora, ako izbori budu 20. opozicija nema teoretsku šansu su jedini, dotle i da napravi neku platformu i to, nema ništa od toga. Drugim rečima, ja sam to predlagao i za izbore 2014. godine za prošlu godinu, naravno, ja sam vrlo sklon tome ako većina odluči da, eto, neće to da radi, meni ne pa napred pritiskam, pogotovo ako neko ne razume koncept. Moja ideja je bila ovakva, pozovimo na bojkot i kad ne izađe 50%, ko što neće da izađe, mi kažemo, eto, ljudi nas poslušali, imamo ogromnu snagu. Ovako izađeš i tačno se vidi da nemaš snagu. Opozicija je praktično demaskirala svoju nemoć umesto da je maskira. Ali to je ono kako ona vidi sebe. To tako mora bude. Brana kaže, tražio sam od Milana da postavi obaveznu anketu slušalcima koji se uključuju. Isus je vaskrsao, Isus nije vaskrsao, ne znam, ne želim da se izjasnim. Kako da znamo koje nam je duhovno stanje i zašto smo uopšte? Misliš da je to brojač duhovnog stanja, dobar? Pa ajde ti verujem. Dobar dan. Halo, dobar dan, čeka Milane. Zdravo. A, dobro, drago mi da se čujemo. Pa ništa, evo, zovem se Igor Antišić. Zovem iz Novog Sada, prvi put se javljam u Stagu naroda. Da? Pa želeo sam samo, kako se zove, da vas pozdravim i da kažem da vas dugo slušamo i da ima još dosta mladih ljudi koji vas slušaju, ali pravo vam kažem, nije nam baš svejedno da smognemo Sagu pa da se javim uživo u program. Samo stisni petlju, niko nije umro kad se javio, ne brini. Pa znam, ako vi niste posle svih ovih dešavanja umrli, nećemo ni mi, a Boga mi imali smo im jako loši. Pa ja znam sigurno da ću umreti, ali ne verujem baš od toga. Dobro, znate kako, umrećemo pa ćemo vaskrsnuti, pa ko zna. Ali tako je, sinko, koliko imaš godina? Znate šta sam samo teo da vam kažem, ako malo može, Može, kako ne, reci. Ako ćete pustiti 2-3 minuta, samo ova posljedna dešavanja u vezi Dveri, ako možda malo se iskomentariše. Pa naravno da može, pa kad nije moglo? E, super, je, odlično. Pošto kako se zove, mnogi ljudi primetili smo, to jest primetio sam, da mnogi ljudi su u velikoj zabludi što se tiče ovih posljednjih dešavanja u vezi Dveri, posebno, naravno, to mislim na relaciji Boška Obradović i Vladana Glišića. I sad šta je problem? Pošto, naravno, svi mladi ljudi, a i svi ljudi uopšte, gotovo skoro svi, imaju Facebook i tako dalje. I sad vidjeli smo tamo na tim profilima od, recimo, Boška prepucavanja i tako neke komentare ljudi, pošto tamo je baš veselo i to. Ne znam, što možda pratili vi? Ograničeno, samo na mom Facebooku, nisam išao na zvaničnu grupu. U redu. E sad, pošto neki od nas su bili u toj strukturi Dveri do skoro i tako dalje, pa poznaju dobar deo tih ljudi i na tim profilima piše ovako baš što se tiče samih Dveri organizacije eminentni ljudi. Znači, nisu baš ljudi, kako da kažem, samo simpatizerili glasači, nego baš ljudi koji su bili u tim strukturama.
čak i ljudi neki koji su kasnije, to jest u posljednje vrijeme postali odbornici po nekim mjestima. Da? Znači, šta je poenta čitave priče? Poenta čitave priče je kako ljude jako lako manipulisati. Ali na koji način? Gledajte sad ovo. Naprimjer, čovjek treba da razmišlja na najprostiji način, ono što ste vi stalno pričali u emisiji, šta imaš u frižideru, na taj način razmišlja, nemoj da slušaš priče itd. itd. I gledajte sad ovo. Meni je najzanimljivija sljedeća stvar. Ljudi napadaju ovaj Vladana kako on pod znacima navodnika, ogromnima, ajde kažemo tako, zašto ga napadaju, kako on oteo radio snaga naroda, jel tako? Sad ga za to napadaju, to sam video, da. Da, ne. Napadaju ga za to i svi imam neke privatne informacije što se ne piše na internetu i preko interneta i tako dalje. A sad gledajte razmišljanje ljudi. Gotovo svi ti ljudi koji su glasali za Dveri i ljudi koje sam ja poznavao pre u Dverima i tako dalje, mislim poznajem ih sada, samo su se razmimoišli po širokim osnovama, oni su pratili snagu naroda i taj radio. I znam konkretno da svi vas cene, Dijanu, Draganu i tako dalje, posebno vas, ali ajde sad nebitno je to. I gledajte sad ovo. Ako je jedan čovjek mogao da ukrade radio, pa kako je mogao da ukrade i sve novinare na tom radiju? Ne razumete što hoću vam kažem? Moram da pitam koleginice kako se to dogodilo. Mene pa, ne, pa, mi... pa ne, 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 razumete što hoću vam kažem. Znači sad neko nekom napakuje i kaže ti si ukrao radio. Važi. A kako si onda ukrao sve novinare na tom radiju? To jednostavno nema logike. Posebno poznavajući vas, vaše stavove i tako dalje, vi kao prvo niste čovjek koji se može manipulisati, drugo zbog vaših stavova ste pretpostavljeni trpeli u životu i tako dalje. Sine, ja mogu da dobijem 1000 evra sad mjesečno da čutim. Pa o tome, pa znači da sedim kući, šetam pa, dete i čutim, dobio bih 1000 evra mjesečno. Pa naravno će ga mi vare, o tome vam ja i govorim. I sad gledajte, ljudi kaže, on je oteo radio, super, a kako onda, kako nije oteo ovaj novinar? Znači šta ste ona neka pokretna masa, neki materijal koji se plaća, kao i drugosrbijanci i ta ološ. Razumete o čemu vam pričam? Ali elem, ajde sad stajemo i to po stranu, samo činjenice, gledajte sad ovo. Dveri kao pokret, dok još postalo starešinstvo i ta po znacima navodnika, bratska ljubav koja se slala u javnosti, u šire krugove, stalno su govorili kako nikad, znači su samo činjenice, da tako ljudi na taj način razmišljaju, ne komu je draži, komu nije draži. Stalno su govorili da nikad neće imati čoveka, lidera, predsjednika, jer predsjednika mogu lako da zatvore državne službe, pa ako uhvate jednog predsjednika, ako ga potkupe, onda će raspasti čitav pokret i tako dalje, uvijek će tu više ljudi da odlučuje vamo tamo. To svi znamo, ali tako se sam priča veri. Mnoge sam skupan, to je samo činjenica. Gledajte to, odjednom se donosi statut. Inače, statut Dveri je pravljen po uzoru jednim delom na DSS, a ogromnim delom po uzoru na radikalnu stranku. I u tom statutu predsjednik ima više ovlašćenja nego recimo Vojislav Šešelj u Srpskoj radikalnoj stranci. Ja sam se inače zalagao za to da predsjednik ima pravo da smakne trojicu članova izvršnog odbora bez kazne. Ne, pa o tome ja, pa vidite, o tome ja vama i pričam. Zezam se, zato što ozbiljno sve što ja pričam, ja sam komedijan. Pa ne, pazite, znači ovlašćenja predsjednika po ovom statutu su apsolutno ogromna, znači neverovatna. Da bude stvar zanimljivija, takav je statut da čak ne postoji ni potpredsjednik ili zamjenik predsjednika, nego znači ima samo jedno lice koje, da kažem, organ, predsjednik je sam, on je recimo i organ, ispod njega su drugi organi koji čine mnoštvo drugih ljudi. I lice dobije zauške i stranku nema ko da vodi. Ne, ali najzanimljivije. I sad se desi, na primjer, jedna situacija. Predsjednik se, ne daj Bože, mislim, ne mislim ništa, nego, na primjer, slučajno razboli se ili završi u bolnici, slomi nogu, bilo šta. Ko će da predstavlja tu organizaciju, nema ni PR-a. Ko će da predstavlja? Nadzorni odbor? Izvršni odbor? Razumete koliko je to smešno? I sad, sve to zajedno, vidi, da ti kažem nešto, Igor Reča se zoveš, je tako? Da. Igore, ja lično ne stojim na tom stanovištu. Dakle, ja vidim da su svi statuti srpskih partija manje više nalik jedni drugoj, svi su kao demokratski, a u svakoj sedi car. Znači, ne, diktatorski, potpuno diktatorski. A pazi, statuti nisu diktatorski, ali stranke jesu diktatorski. Da. Znaš, nigde ne piše da, ne znam, je neko bog u stranci, nije to bio ni Tadić, ni Koštunica po statutu, a ti vidiš u stvari da on jeste bog. Dakle, sama partijska organizacija krije u sebi potencijal za to. Kakva god je, krije potencijal za to. Da, ali zamislite sad, potencijal u toj novoj stranci. Puta dva. Puta dva. U odnosu na, znači on ima početnu prednost u odnosu na nekog, ne znam, Tadića koji je morao se boriti za to. Tako je. Upravo to vam govorim. E sad, šta je tu problem? Ne znam ja. Da, ali pazite, šta je tu sad problem? Nije problem u redu, evo i vi, ja kao mlađi sam rekao, svi statuti su takvi manje više, de facto oni su tobože demokratski, mi ćemo demokrati, sad to je posebna priča, nema veze, a u suštini oni su diktatorski i u redu. Međutim, ako to pričaju ljudi koji su se zalagali u tobože neku sabornost, jedinstvo, više ljudi odlučuje, nema predsjednika, nema diktatora, i na kraju se napravi statut
gde predsednik ima najveća vlast, čak i po statutu, odnosno na sve druge. To znači da je prevara. Razumete šta hoću da vam kažem? Da, da, znači, da, vi ste da. Ljudima stalno punili glavu u sabornosti, da bi na kraju napravili diktatorski statut. Gde čak nemate ni zamenika, predsednika ili potpredsednika. To je samo činjenica. I onda se posle nameti, sad pati kako je stvar dalje, mi samo opet jedna mala kronologija, to je tek jedan delić. A samo da postavim ljude da razmišljaju na taj logičan način. Pati sad dalje. Vi kako se zove izlazite u novine i govorite kako je vaš taj statut, to preimenovanje u strahu, podržalo 99% ljudi. Vi veoma dobro znate, eto da znaju ostali ljudi, to potpuno laž. Da. Znači, Dveri su zbog tog statuta će se raspasti i pocepati se na dva dela. I da bude stvar zanimljivija, ljudima, kad je bila osnivačka skupština, koji su hteli, kao ljudi koji su bili potpisnici te buduće stranke, zainteresovani osnivači, nek tako nazovem, pardon, ljudi koji su tamo hteli da idu da glasaju, nije svima dozvoljeno, za to. Da. Znači, jednim, određenom broju ljudi, jedni ljudi uopšte nisu informisani, nego su neki ljudi, pa ja skok, koji će da podrže diktatorski statut, drugim ljudima, da ne imenujem, to iz vašeg šora, odnosno tu iz Beograda, je zabranjivano da glasaju tamo, to jest da glasaju protiv, jer se znao da oni neće glasati za taj statut. I onda se kaže, da, kaže, 50% ljudi je podržalo to, jeste, jer četvor ljudi je bilo udržano zajedno sa Vladanom, a ostali su bili za to, ali čekajte, a od koji ljudi su to podržali? Znači, tačno su se izabrali ljudi koji će biti pogodni i za koje se znao da će to glasati. Dobro, to je normalno, to je tehnika rada u partijama, zato su Dveri izgubile ekskluzivitet u načinu organizacije, tehnika rada u partijama je uvek ista. Uvek je bazirana na poslušništvu, a ne na idejama. To je smisao cele stvari. Tako je, jer u svakoj partiji... Izvinite ako sam se prekinuo. Pa ne, pazi, nema sreće sa partijskim životom. To uopšte ne treba imati nikakvu iluziju. Ja nisam imao iluziju od početka. Mene niko naravno to ne pita. Ja nisam bio čak ni saborac. Ja sam izrazito bio protiv toga da se formira partija. Okej, niko me nije slušao u redu. Svi su te formiraju partiju. Pa što su tražili, to su dobili. Tako, ali vidite, vi otvorate stalno ove nove teme i kako da kažem, jedete na modernicu čitavoj priči. Pašte ovo, vi imate organizaciju, prvo ovaj časopis, pa grupu građana i tako dalje, evo sad će biti pokret partija i sve to. I vi imate organizaciju koja vam priča 12-13 godina, nikad neće biti stranka, svi drugi su isti, sve stranke su iste. I onda preko noći ta ista organizacija postaje stranka. Znači, vi ste obmanuli ljude koji su vas godinama podržavali, glasili za vas ili se borili za vas. Znači, vi ste prvo svoje ljude prevarili, pa šta ste on jednog dana teko raditi sa drugim ljudima? To je činjenica, mislim, da me razumete. Kako te ne razumijem? Razumijem te odlično. To je, pazite, to je smešno. Taj SNS, kakav god daje, i koliko god da se ovo jadno zvučno ću reći, ali oni gledaju na svoje ljude. Znači, jedan deo svojih ljudi oni gledaju. Koliko god se nama gazuju, jer se oni zapošljavaju, oni to rade. A vi ste ovde, naravno sam protiv toga, ali pazite, vi ste ovde svoje ljude obmanuli. Ljude koji su za vas bez dinara pod vašim spomenika krvarili i tako dalje, njih ste prevarili. Pa što ste onda jednog dana te praviti ako dođete na vlast? To je uvek stvar, dobro pitanje. To je samo jedna činjenica. Vidite, pokret koji se zalagao, stavno i pričao o nekim tobože porodičnim vrednostima. I na kraju imamo situaciju da predsjednik tog novog pokreta se po svojoj prilici razvodi. Jel me razumete? Načuo sam nešto. Da, vidite, to sam isto ja načuo. Ajde, recimo da kažem da sam načuo, neću dalje da pričam. Recimo, to sam ja načuo. I sad, znači, prvo mi pričaš da neće nikad biti stranka, pa postane stranka, pa mi onda da sve stranke iste, a ti to isto postaješ, pa mi onda govoriš da će se uvek više ljudi pitati stare sito i tako, pa ti onda postaješ predsjednik sa neograničenim ovlašćenjima, pa mi pričaš o porodici, isti ti, a ti isti ti se razvodiš. Pa čekaj, pa koji ti praviš budalom onda? Razumete, to je teška prevara. Opšta prevara. E, samo sam teo čeka, Milane, te neke stvari da vam kažem i da skrenem ljudi na taj način da razmišljaju, da gledaju činjenice, znači samo činjenice da gledaju objektivne stvari, a ne da gledaju ja rekao ti si mi draži, on mi draži. Jer ako neko kaže da je neko ukrao radio, u redu, ako ti poštuješ te novinare, pa nisi ti novinari, valjda, nemojte slušati, nisi novinari za impulse, da ne kaže budale, pa ja onda njih mogu da ukrade. Posebno što svi mi znamo kako se vi na štap i kanap izdržavate za vaše plate. Mislim, jel me razumete šta hoću da kažem? Tako da ne. To je ta priča, znači neka na taj način razmišljaju ljudi, neka tako razmišljaju, ne, on mi je draži, ovaj mi je lepši, ovaj mi je bolji, mali to. Nego gledaj samo činite, šta je ko uradio i šta ko radi. To je suština svega. Eto, čekaj, Milane, samo sam htio to da vam kažem. Uvek si dobrodošao, ja vidim da si ti jedan bistar momak, nezavisno od stavova političkih, nego po načinu na koji formulišeš misli, kako gledaš na činjenice, to je vrlo interesantno.
jer Srbi su ljudi istina, a ne činjenica, a ti razmišljaš činjenično i to je vrlo zanimljivo za slušanje i dobro otrežnjujuće za slušanje. Pa znate šta je još bolja stvar, mislim, hvala što ste to rekli. Ti si neki matematičar nešto, šta si inženjer, čime se baviš? Pa nisam, ja sam istoriju, na fakultetu. Istoriju? Da. Pa pazi ti bogati, ti imaš onaj matematički um, ti drugačije razmišljaš nego istoričari. A zato što sam sletom okolnosti sam se kalio nekim ljudima koji su bili izuzetno loši. A da samo nešto kažem, znate šta, mislim, hvala to što ste rekli, to u redu, ali dobro je što još postoji takva omladina i što dosta takve omladine, baš ovdje konkretno u Novom Sadu, ja znam. Na kont ove priče, što razmišljaju isto ili gotovo slično kao ja. Tako da hoću da vam kažem da ipak postoji neka nada, postoji neko malo svjetlo na kraju tunela. Da, verovatno postoji. Nadamo se samo da nije voz koji ide u tom pravcu. Pa, da, evo vidite, ovo se tiče ove priče srpskog pokreta Dveri, to je onaj prvi voz. Da. Hvala ti, Igore. Sine, hvala ti puno i javi se ponovo. Hvala ti, Kamilane. Pozdrav sve slušao te živi bili. Prijatno, prijatno. Evo ga nešto na Skype-u. Alo, Šone. E, zdravo, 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 kako ste? Evo, nažalost, malo loših vesti, evo, sa Balkana. Da? Da. Pa ne, htio sam malo da prokomentarišem ovo kompletnu ovu sad situaciju, pošto ni ne znamo, ni mi, ne znam ni ja šta se dešava. Ja sam samo vidio da je bio sukob Obradovića i Glišića, pa sam sad čitao na Dveri srpske da je Glišić, da su Dveri počeli da dižu ruke od Glišića, pa odjednom je oformio svoju stranku, što je po meni neki logični slijed poteza. Kao što bi ti rekao, poteza, jel? Ali po meni, mislim, moja teorija iza svega je ta da, naravno, iza svega bi trebali da stoje stranci, odnosno strani agenti, odnosno ovi što rade za njih, to je ova naša bajna vlast, ja ne znam. Šta ti misliš? Pa, znaš šta, ja koliko znam, evo da krenem od početka, samo kažem, ja koliko znam, niko nije oformio nikakvu novu stranku. Prvi put čujem to od tebe, ako jeste, onda ni ja ne znam. Ne, evo, ja sam čitao na Dragana, je danas izjavila da novo oformljena SPD stranka. Pa to za to znam, nego ne mislim da su se stvorile iz Dveri dve stranke, na to sam mislio, koliko znam nije, znaš. Mada ne znam ja sve, sad SPD je formiran pre nekih meseci i po dana otprilike, imao osnujačku skupštinu, to je sve što ja znam o tome. Mhm. Znaš, čak mislim da još nije dovršen proces registracije, tako da oni još uvijek čak i nisu stranka, u formalno-pravnom smislu. Da. Jer po mene je malo naivno, znaš, prvo ovaj problem s Raškovićkom, pa sad Dveri kao sukob oko žene, mislim, pazi, oko žene. I šta je, na kraju ostalo su radikali, tako, naravno, sa njima će malo teže, ali mislim da iza svega stoje ovi što sam malo pre rekao, jer su ovo što su radili sad u zadnjih 15 dana je po meni najefektnije što su uspjeli da urade uopšte u zadnje dve godine. Da jednostavno maltene unište opoziciju, jel? Nije bilo teško. Ti ne uništavaš opoziciju, ti uvek radiš samo sa 5-6 ljudi, znaš, nije to uništavanje opozicije kao opozicije, ti uvek radiš sa 5-6, možda 10 pojedinaca, kako god to je izgledalo, to nikad nije teško. Da. Što se tiče Vučića, što si malo preko da bi on htio da čitav vijek ostane na vlasti, ja verujem da je to tako, ali mislim, čovjeku ne treba dozvoliti, razumiješ? To je drugo pitanje, da li će... Nema, pazi, mislim, čak ni kako njemu ime ovom Crnogorcu, ne verujem da će dozvoliti, razumiješ, da ostane, da postane novi Njegoš, jel? Odnosno, novi kralj Nikola. Tako da, ne verujem da će Vučić još dugo, ali hteo bi on, a mislim, što se tiče glasanja i to, bojkota, mislim, to je upravo ono što smo i ranije pravili greške, da jednostavno tim potezom bojkotujemo sami sebe. Pružamo drugima šansu da uzmu tvoj glas i ubace ih u njihovu kutiju. Tome se radi. To je po meni isto... Ja mislim da je to jedno linearno shvatanje stvari, jer tebi je suštinski potpuno svejedno koji će broj ljudi izaći na izbore.
može da izađe 80, 90, 100% ljudi i neka 50% ljudi ubaci prazne listiće i opet imamo onih 50%. Nikakvog značaja nema ako ne glasaju ni za koga. Dakle, ima smisla bojkot i ima smisla glasati za nekog. Sva rešenja između toga su besmislena. Jer onaj ako ima 40% zaokruženih listića, njemu je sve jedno da li oni 60% bojkotovalo, da li oni 60% ubacilo prazne listiće, nacrtalo čičaglišu, potpuno je sve jedno. Broje se samo oni koji su zaokruženi. Dobro. Hvala tebi, ne, samo još jednu stvar, kažem, skoro sam pročitao na internetu, ja mislim da smo jako glup narod u principu. Zašto? Zato što nas svi cene, razumeš, čitav svijet nas ceni, a sami sebe ne ceni. Razumeš, zato smo i najglupiji. Tome se radi. A šta da radiš? Naučit ćemo se valjda drugačije, znaš, mi malo teže nam ulazi u glavu, mi više volimo da udarimo nekoliko puta u zid, pa da onda dođemo sebi i tako, tako učimo. Da. Dobro, pozdravljam, čujemo. Hvala ti nešto, živo mi, prijatno. Brana, podelili su se sada, postoje dva načina, neka se bore za interes naroda i rezultat će se zbrojiti. Rade, kaže, bilo juče programa, jeste bilo, ali Rade, od 15 časova smo u programu ovih dana do ponedeljka. Tako da, u druge dane, jedan tonac nam je na odmoru, drugi tonac je ovde preopterećen. Dete prosto ne stiže i ovde, da oktopod pa ne može stigne sve. I tako da u suštini ovako radimo. Hoće li biti reprize na vašem YouTube kanalu? Aleksandar, hoćeš li kačiti išta? Mora da proveri nešto i onda će kačiti. Važi. Pozdrav Milane, reci mi samo jel sam na pravom mestu, kaže Branko. Branko, ne znam uopšte gde si, ali slušaš Snagu naroda. A da li si na pravom mestu, nemam pojma. Ako si u nekoj kafani u Ladovini, onda si na dobrom mestu. Dalida mi aplaudira, kaže hvala, nema na čemu. Poslao sam stream, jes, malo bilo teže dok sam ga donao, ali... dobro, ne, Srđane, dečko je vrlo lepu priču ispričao, tu nema šta se kaže. Nemamo nikakvu primjedbu na to. Bila je ovo još jedna emisija Gnev Srbije, uskoro u studiju ulazi najveća srpska novinarka, govorit ću malo brže, ostavim još 10 sekundi, ući će najveća srpska novinarka Dragana Kukrić. A za kraj ću ja pustiti jednu kompoziciju po mom izboru, eto, umro je Arsen Dedić, veliki srpski kantautor, Hrvati će tvrditi da je njihov, njegov brat Milutin Dedić koji živi u Beogradu će vratno tvrditi da je naš, a sve u svemu, neka je laka zemlja Arsenu Dediću i ja vas pozdravim sutra sa sama od 15 časova. Najverovatnije dolazi 90% sigurno profesor Milan Brdar i to je to. Prijatno. Pa budući da je ove godine, posle 15 godina, prikazan prvi put film Dušana Makavejeva Misteri organizma, u tom filmu na kraju se čuje pjesma mog dragog prijatelja kantautora sovjetskog Burata Okudžave, koja nosi naslov Molitva François Villona, pa bi vam ja rado otpio tu pjesmu na isti način kao što je na izvorniku pjeva Bulat, ali budući da nam je napravila veliku čast prva glumica inače i tog filma Milena, ona je ovde, pa pošto ću ja pjevati na ruskom, neka ona to na našem jeziku najprije kaže prijevod, najprije dakle prijevod, pa onda izvornik. Ostajem na tvoje mjesto sad. Hvala. Znači, prvo ja sve, pa onda ti. Dok se još zemlja okreće, dok je još jarko svjetlo, Gospode, daj ti svakome ono čega nema. Mudracu daj glavu, plašljivcu konja, daj sretnom novac i ne zaboravi na mene. Dok se još zemlja okreće, Gospode, tvoja je vlast. Daj častohlepnom da se nauživa vlasti. Daj predah darežljivom do kraja dana. Kainu daj pokajanje i ne zaboravi na mene. Ja znam, ti sve možeš i vjerujem u tvoju mudrost,
ko što vjeruje mrtav vojnik da će živjeti u raju, kao što vjeruje svako uho tvojim tihim riječima, kao što vjerujemo i mi sami, bez obzira što činili. Gospode, moj Bože, zelenoki moj, dok se još zemlja okreće, a čudno je to i njoj, dok je još vremena i vatre, daj svakom pomalo i ne zaboravi na mene. Pa ka je što zemlja vjerdica, pa ka je što jarov svijet, Gospodi daj želi každomu, čevo u jevo njet, umno mu daj golovu, trusljivo mu daj kanja, daj šťastljivo mu djenjek i nje zabud pramjenja. Pa ka je što zemlja vjerdica, Gospodi, tvoja vlast, daj rvušćemu sak vlasti, na vlastovat sav slast, daj pjeredišku šedromu, hod do ishoda dnja, Kainu daj raskajanje i nje zabud pramjenja. Ja znaju, ti vse umiješ, ja vjeruju mudrost tvoju, kak vjerit soldatu biti, što on proživajet baju, kak vjerit každoje uho tihim riječam tvojim, kak vjerujem i mi sami, ne vjeda ja što tvarim. Gospodi, moj Bože, zelenoglazi moj, pa ka je što zemlja vjertica, i eto je strano samoj, pa ka je što hvataje vrijemljeni i agnja, daj že ti vsijem, panje mnogu, i nje zabud pramjenja. Daj že ti vsijem, panje mnogu, i nje zabud pramjenja.